Dobro večer, gledate emisiju Razgovor Plus. Gost u studiju televizije Valjevo Plus večeras je sociolog Radovan Marijanović. Dobro večer i dobrodošli u studiju televizije Valjevo Plus. Dobro večer, hvala na pozivu. Nedavna anketa koju sam sprovela na ulicama grada Valjeva, postavljajući pitanje građanima Valjeva da ocene rad valjevskih političara, navela me da vas pozovem u goste. Naime, oni su uglavnom izbjegavali odgovor na to pitanje, bilo je samo par ljudi koji su rekli zaista šta misle, dok su drugi se ili pravili nevešti ili zaista nisu znali da odgovore na to pitanje, a drugi su otvoreno izbjegavali da kažu šta misle o tome i također otvoreno govorili da misle da bi ih to moglo koštati nekih pozicija ili možda čak i gubljenja posla ili šta već možemo samo da naslutimo. Dakle, kako vi tumačite ovakvo ponašanje građana i ovakve odgovore na to pitanje? Pa nema to ničeg neočekivanog za one koji se sticajem okolnosti ili profesionalno bave time, a ja upravo spadam u one koji se time bave. I prva stvar na koju bih hteo da vam skrenem pažnju i gledalcima, to je da nije pomenut niko od lokalnih političara po imenu, nadimku ili na neki način, odnosno iz svega onog što se dalo videti. Sledi prvi zaključak da u lokalne političare naši građani ne da nemaju poverenja, nego ih lokalni političari praktično ne zanimaju. Opšte je izgleda uverenje koje znamo iz drugih izvora da se političarima u lokalu ne pripisuje nikakav značaj, da se oni smatraju produženom rukom svojih partijskih centrala iz Beograda, svojih vođa, tako da ljudi u lokalu nemaju nikakve potrebe da obraćaju neku naročitu pažnju na njih. Oni ne odlučuju ni o čemu, oni se ni za što ne pitaju i ona stara praksa, oni, bar tako građani u većini misle, samo gledaju da ne talasaju kako bi bezbedno i što pre otišli u Beograd na neke bolje pozicije. Ali sve ostalo što ste rekli, pogotovo što ste rekli u pitanjima i u odgovorima koje ste dobili, stoji. Odnosno, također stoji i prilično alarmantno. Alarmantno je pre svega neinteresovanje za ljude koji ipak odlučuju o lokalnim pitanjima. Ne možemo ipak očekivati od partijskih šefova u Beogradu da vode računa o lokalnim temama i lokalnim problemima, ali eto, nažalost, situacija je takva. I bilo je stvarno iskrenih odgovora. I onaj prvi odgovor da bi moglo biti neprilika je vrlo karakterističan za vreme u kome živimo. Nije inače karakteristično neinteresovanje za politiku, ogorčenost na politiku. U Hrvatskoj je trenutno najpopularnija politička stranka izvesni ORAH. H je veliko. I njihovi analitičari i novinari se čudom čude. Kako ta stranka koju je na čelu jedna žena može imati toliko popularnost, a skoro je nastala i tako reći nema nikakav program. Ali pazite, ponavljam, to je antipolitičarski, ne antipolitički program. Ljudi nisu protiv politike, ljudi su svesni da je politika smrtno ozbiljna stvar, da nas ona može usrećiti i unesrećiti. Oni su samo protiv političara i dobrim delom su svakako i u pravu. No, ja bih ipak bio sklon da potegnem jedno vrlo tugaljivo pitanje, jednu vrlo neprijatnu stvar. Odgovori koje ste dobili i koje dobijamo i u drugim anketama i tako dalje, dovode u sumnju naše vrlo lepo mišljenje o nama kao ljudima, kao građanima i tako dalje. Pored normalne zasićenosti političarima, zbog njihovog rada
koji se ne ocenjuje kao uspešan i njihovog nerada koji se ocenjuje kao vrlo uspešan, tu postoji i ono što se zove nedostatak građanske kuraže ili građanske hrabrosti. Na tom planu moram da kažem, mada mi to nije ni malo teško, da su naši intelektualci, osobito naše književnici, veliki krivci za jedno stalno ulepšavanje slike našeg čoveka, koja uopšte ne odgovara stvarnosti. A što je najvažnije od svega, i ta neulepšana slika našeg čoveka nije ništa ružnija od neulepšene slike bilo kojeg čoveka, bilo gde. Mi imamo sijaset nekih izjava, narodnih izreka, koje nisu zgodne za pominjanje, ali svi znamo. Mirno janje dvije majke pase, strpljen spašen, ne može šut s rogatim. Čujte, pognutu glavu sablja ne sječe, pobegova majka crnu vunu ne prede, itd., itd., itd. Baš zato što ne pominjemo takve izjave koje ne prikazuju naročito lepom svetlu čoveka. Ponavljam još jedan put, ne samo našeg čoveka, nego čoveka uopšte. Ništa nije bolje, ni na drugim mestima. Uskraćeni smo za jedan ozbiljni uvid u ono što je oko nas i razume se što je i u nama. Tako da je izvesna doza kukavičluka, i to neosnovanog kukavičluka, stalno prisutna i izgleda se stalno povećava. I te osobe koje su u suštini kukavice racionalizuju, opravdavaju pred svojom svešću i pred svojom okolinom svoj kukavičluk priječama kako se ne sme, kako se ne može, kako će ovo, kako će ono. Kad ste me pozvali, ja sam malko samo razmišljao na ovu temu i smejući se setio se malih oglasa u vreme 62. 66. kad sam studirao u Beogradu. Verujte, novine su bile pune malih oglasa, kao i sad, ali i neobičnih malih oglasa. Porodica Jovanović neće 19. decembra primati goste zbog bolesti u porodici. Svi u zemlji Srbije, bez obzira da li veruju, ne veruju, u šta veruju, kako veruju, odlično znaju da je 19. decembra Nikoljdan. I ovo je u stvari bio indirektan poziv ljudima koji su im rodbina, prijatelji itd., koji ne slave Nikoljdan, da dođu kod njih na Nikoljdan. Ozna koja sve dozna i tekako je znala šta je 19. decembra i tekako je znala šta znači ovaj mali oglas. Tako da su ljudi ovom apsolutno nepotrebno stavljali u novine. Eto, tako nisu hteli javno da obaveste da tog dana slave i da pozivaju ljude da dođu. To je jedna vrlo zabrinjavajuća stvar, jer bez otpora, bez talasanja, kaže, pauci bi nebo premrežili svojim mrežama i ostalo. Ne možemo biti zadovoljni takvim stanjem, ma koliko inače imali razumevanja za takozvane male, jadne, nesrećne ljude, jer pored svega ostalo, kako rekoh na početku, svi su svesni da ti lokalni političari nisu neki moćnici. I da čovjek objektivno posmatrano nema razloga da se plaši njih. Povremeno se može i pročitati i čuti negde da je neko propisno čepio lokalnog političara, pa čak i državnog. I šta mu je bilo? Ajde da bude malko ličan i da dam neki svoj doprinos sećanju na preminulog novinara Zdravka Rankovića, inače mog dobrog druga. Zdravko je odmah posle izbora za predsednika Republike, posle inauguracije novog predsednika Republike, objavio takav oštar članak na račun tog predsednika Republike. I šta je bilo? Nije bilo ništa. Nije bilo ni nekog protesta iz nekog kabineta, nije bilo nekog telefonskog poziva. Ništa nije bilo. Ali mali i slabi plaše se i vlastite senke. A na sve to nadovezuje se i fatalna slabost naših institucija.
Naši ljudi s punim pravom ne veruju u institucije. Jer oni koji stoje iza institucija ili na njihovom čelu, jedno pričaju, drugo rade. Mi nemamo institucionalna rešenja, tako reći, ničeg. Politika jakih ljudi suvereno vlada na svim prostorima. U Beogradu se u svoje vreme baka koja je radila u javnom toaletu ili WC-u, popularno je u žargonu zvala Baba Sera. E, odavno je rečeno da kod nas ni Baba Sera ne može da se zaposli. Ukoliko neki političar, razume se lokalni, jer ipak članovi vlade ne mogu se baviti takvim pitanjima, ne da zeleno svetlo. Razume se, i ovde se preteruje. Ali sve to porađa tu klimu u kojoj ljudi drže jezik za zubima, gledaju da što manje kažu, jer što manje budu govorili, manja je verovatnoća da će pogrešiti i da će se nekom zameriti. Ali posledice svega toga su vrlo, vrlo nezgodne. Pa evo, čini se da je naš narod možda pomalo istrošen svim ovim što se poslednjih godina dešavalo, jer konstantno je bio u iščekivanju nečega. Onda oni koji su protestovali protiv tih privatizacija u fabrikama, firmama, praktično ništa nisu dobili štrajkovima koji su se vodili na gradskim ulicama. Čak njima nisu isplaćena ta sredstva iz fondova solidarnosti. Oni su uskraćeni za taj novac, dok njihove kolege, a to su uglavnom bili ljudi koji su bili u administraciji i koji nisu štrajkovali, njima je novac iz fondova solidarnosti bio isplaćen, oni nisu dobili za te periode u kojima su štrajkovali. Dakle, bukvalno se ispostavilo da u ovom vremenu ne vredi se buniti, ne vredi štrajkovati, možda je i to jedna od reakcija, sad možda bude i ovo što se dešava u poslednje vreme, jednostavno da je kao neko zatišje, letargija među narodom koji gotovo da ne reaguje. To što kažete za intelektualce, isto na jednoj konferenciji za novinare ovde jedne političke partije, zamereno intelektualcima što ne reaguju. Jedna koleginica je rekla da neće da se blate sa onima koji su sada na vlasti. Da li bi to moglo da se prokomentariše na taj način? Ta poslednja vaša izjava, odnosno prenošenje izjave te osobe, apsolutno ne dolikuje intelektualcima. Ukoliko intelektualac treba da reaguje samo na nešto što je izrazito pohvalno, on je apsolutno nepotreban. Da je to izrazito pohvalno, vidi se golim okom sa meseca i njegovo oko više, kako je Platon krstio pesnike, filozofe, bogovi su im dali jedno oko više, apsolutno nepotrebno. No, i ono što ste rekli na samom početku je apsolutno tačno. Setite se, odnosno stariji naši gledaoci, i ne baš mnogo stariji, odlično će se i lako će se setiti protestnih šetnji ovde kroz Valjevo sa pištaljkama, sa ovim, sa onim. To je bila kulminacija građanskog angažovanja. Da li je taj angažman bio ispravan, spontan ili spontano organizovan, to su za keranja u koje apsolutno nema smisla ulaziti. Divno je bilo što je toliko ljudi htelo da uzme svoju ličnu, porodičnu, opštinsku i državnu sudbinu u svoje ruke. Ja se sa mnogo simpatija sećam kako se u toj masi tapkalo, čepalo i neumorno izvinjavalo. Svi su bili toliko dobroćudni, toliko sjajno raspoloženi, vadili su se termosi sa kafom i sa vrućom rakijom i nudili se oni oko sebe. Svi smo se osjećali kao članovi jedne lepe, sređene, velike porodice. I šta je bilo? Previše smo očekivali. To je, nažalost,
ono što se mora reći, previše smo očekivali. Kad se prevelika očekivanja sudare sa stvarnošću, ona se brzo rasprše. I onda nastupa period prevelikog razočarenja. Razočarenje je sasvim normalna stvar, kao i oduševljenje. Ali jedno i drugo, ukoliko je u prevelikom obimu, nije zdravo. Prelazi u fanatizam. A iz fanatizma putevi vode u svašta i u lupanje glava, ne samo lupanje izloga, ali i u lupanje ideala, u lupanje vrednosti. Posle tih prevelikih očekivanja i prevelikog razočarenja došlo je ovo. Došlo je ovo stanje u kome su heroji umorni. Ovo je, znate, čuveni izraz koji se može upotrebiti ovako malko šaljivo. Nije reč ni o kakvim herojima, ali je reč o ljudima koji su pokušali, koji su hteli. I sad treba čekati da stasaju neki novi klinci, što bi rekao Đoka Balašević. Ovog leta se u Evropi, u zapadnoj Evropi, prilično piše i raspravlja o tome kako više nema skeptičkih generacija mladih, kako nema više ničeg nalik na bunt mladih, a Englezi, koji dugo pamte, tačnije rečeno koji oko 2000 godina već usavršavaju svoju demokratiju, apsolutno se slažu da mlad čovjek treba da bude, ili jeste u najvećem broju slučajeva, ultra levi. Da bi posle izvesnog broja godina postao levi. Da bi posle još izvesnog broja godina pripadao levom centru. Posle toga centru, i da skratim priču, da bi negde u 7. deceniji, 8. deceniji bio jedan besprijekorno uglađeni engleski džentlmen u pantalonama, sivim pantalonama sa crnim štraftama, u crnom sakou malo dužem, sa odgovarajućim šeširom na glavi, sa kišobranom preko leve nadlaktice, a šaka je u džepu sakoa, lakat je besprekorno priljubljen u slabinu, i taj kišobran se ne skida sa te nadlaktice i ne otvara, makar bio potop. Savršen je engleski džentlmen. I ukoliko je sposoban, on je makar poslanik, a eventualno i član Doma lordova. To je normalan put u političkom životu. I ja se stvarno sa mnogo simpatija sećam rasprava u britanskom parlamentu, pa i u Domu lordova u vreme te 6., 7. nemine decenije. Posle silnih žalbi na tu razbarušenu omladinu koja viče dole sve što je gore i tako dalje, neki lord je rekao: "Birajte, gospodo, reči, sve su to buduća gospoda narodni poslanici i lordovi." Opasno je, ajde da otvorimo i tu temu, opasno je što mi, ono malo omladine koja je politički veoma aktivna, imamo na kraju i desnici, suprotno onom što je uobičajeno. Ili što pored krajne desnice, koja je sasvim normalna, jer narod, odnosno nacija, je jedan jako brojan skup. I u njemu mora biti svega i svačega. Opasno je, znači, što pored krajnje desnice nemamo i krajnju levicu. Pa da se onda uviđanjem ekstremnog i u jednoj i u drugoj strani ljudi orijentišu na centar. Jer centar je ono što je zlatna sredina, ono što daje aromu bilo čemu uobičajeno. Recimo, srednji slojevi, koje takođe nemamo, oni su osnovne žrtve tranzicije, ne samo kod nas, nego i svim zemljama koje su u tranziciji. Ukusi srednjih slojeva, vrednosti srednjih slojeva, životni stilovi srednjih slojeva, referentni su, odnosno odgovarajući su, prepoznatljivi su za odgovarajuću sredinu. Mi to nemamo. I ko zna šta ćemo još imati? Evo, kad ste već pomenuli to za mlade, da je specifično to što se uglavnom okreće u krajnjoj desnici, da protiv teže nema, evo, ja sam predvidela i to pitanje i sama razmišljajući o tome da često nema nekog usmeravanja mladih ka tim
pravim zlatnoj sredini, aspektima, vrednostima, nekim koje bi mogle da ih dovedu do stručnosti, do znanja, čast izuzecima, naravno, zaista ima mladih ljudi koji odlično obavljaju svoj posao u školi, odnosno uče i vredno rade, ali oni uglavnom odoše u inostranstvo, a ovde kao da je važi ona priča koja se u poslednje vreme ovde priča u Raju je dobro društvo, ali na onoj drugoj strani je u Raju je lepo, ali na onoj drugoj strani je pravo društvo. Većina, nažalost, često ide baš tom lakšom stazom, što bi se reklo, lakšom u smislu da je lakše prepisati, da je lakše koristiti neke druge načine pri polaganju ispita ili već pri pronalaženju posla, učlaniti se, nego raditi i znanjem sticati ono što treba da da neku vrednost jednom društvu, zapravo. Apsolutno ste u pravu. Na kraju krajeva, o tim stvarima, neugodnim stvarima, ružnim stvarima, tu i tamo govorimo već dugo, dugo vremena. Najveću krivicu za sve što nije dobro u jednoj sredini snosi elita te sredine. Jer sad to već možemo mirno i hladno da govorimo, u socijalizmu to nije bilo zgodno govoriti zbog obogotvoravanja naroda, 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 zbog kasnijeg narod nije kriv, kao da je CIA ili NATO birao našeg predsednika, vladajuću partiju i tako dalje. Sad već možemo da prihvatimo, da mislim javno govorimo i uvažavajući stavove takozvanih teorija elita, koje dosta oštro dele narod u političkom smislu, stanovništvo, na aktivnu manjinu i pasivnu većinu. Naš narod je toga odavno svestan. Povija se kako vetar duva, stadu je potreban ovan predvodnik i tako dalje. Elita je ta koja vodi u pravom smeru ili zavodi. Moj omiljeni književnik sa naših prostora je Radoje Domanović. Ja nisam nikad bio profesor književnosti i tako dalje. Svestan sam da bi ova moja ideja bila prilično smešna, da bi podsjećala na situaciju iz Kine u vreme kulta Mao Tse-dunga i kulturne revolucije, kad nijedan radni dan, ni u školi, ni u fabrici, ni u kancelariji, u Kini nije počinjao pre nego što se ne pročita nekoliko rečenica iz male crvene knjižice izabranih citata Mao Tse-dunga. E, moja ideja je bila da bi u zemlji Srbiji svako jutro trebalo pre početka rada pročitati nekoliko rečenica od Radoja Domanovića. U ovom slučaju aludiram na vođu. Pošto je odveo, zaveo, polomio, pokršio, razvalio narod koji je vodio, vođa je nastavio svojim putem, a narod je konačno shvatio da je vođa slep. Da ne vidi ni kuda on ide, a kamoli kuda vodi narod. Pogledajte samo ponašanje ljudi koji spadaju u našu elitu. Ja kao prosvetni radnik, to što sam u penziji nema veze, ja volim da kažem u šali, srbijanske vojvode i profesori nikad nisu u penziji. Pogledajte moje kolege sa pravnog fakulteta u Kragujevcu, optužene u aferi Indeks. Iz aviona se vidi i čestita novinska pera povremeno podsete na to da se proces odugovlači čekajući zastarelost. Što ljudi koji su sumnjičeni za strašan propust prosvetnih radnika, za kupoprodaju ocena i diploma, i to na pravnom fakultetu, koji školuju buduće sudije i buduće državne tužioce. Advokate nema veze, mislim, advokati su nešto treće. Što oni neće odgovarati ni pojada, nego što će nastaviti da školuju, što će svojim postupcima pokazati ono što ste vi malo čas spomenuli, da se
isplati muvanje, i ne samo muvanje, nego i falsifikovanje i plagiranje, da ne pričamo o plagiranju, i to do, i to do. Pa ukoliko profesori pravnog fakulteta ne reaguju na kriminal, ko će da reaguje? Njihovi bivši studenti koji su kupovali kod njih ocene ili diplome, garantovano neće reagovati. I njihovo, ta cela afera, indeks, je katastrofa. U normalnoj zemlji to bi odavno bilo procesuirano, stavljeno ad acta. Sa najvećem zadovoljstvom ću opet da pomenem Engleze. Pojavi se pre izvesnog broja godina, ne tako davno, u javnosti Velike Britanije, priča da management njihovog, čini mi se, Timesa, njihovih glavnih dnevnih novina, zvanično glasila praktično vlade i tako dalje, nešto muva, nešto brlja, radi nešto što ne sme da radi. Pošto je to vrlo ozbiljna institucija, formira se parlamentarna komisija. To nikakav problem nije. Postoji recepis za njeno formiranje. Ako se hoće, ako se neće, neće. Gospodo, naš parlament je sačinjen od 60% pripadnika te stranke, 25% pripadnika druge stranke, ostatak treće, četvrte. Formirat ćemo komisiju koja će imati toliko i toliko članova, s tim što će u njoj biti 60 ljudi iz one vladajuće stranke i čao đaci. Na čelu stranke, na čelu parlamentarnog odbora je bila neutralna, nepartijska ličnost. Predsednik Vrhovnog suda, Lord taj. Čim je parlamentarni odbor izašao sa preliminarnim nalazom da je brljotina bilo, management Timesa je podneo ostavku. To je stara parlamentarna demokratija. U njoj nema govora da neko osporava nalaze parlamentarne komisije. Da neko kaže predsedniku Vrhovnog suda laže, potplaćen, ko zna šta je ovo ono. To je vladavina prava, to je vladavina institucija. Mi kod nas apsolutno ne znamo nikad pravu istinu bilo čemu. Pogledajte... Komisije su formirane, nije da nisu, ali rezultata nije bilo. Pogledajte ovo što je možda jedan od najskorijih javnih događaja u Valjevu. Protest, ko zna koji po redu, protiv akumulacije stuborovni. Pa molim vas, ko vodi taj protest? Raščinjeni monah Antonije. Raščinjeni monah. Čovek koga je njegova organizacija lišila članstva u svojim redovima. Protiv koga taj čovek protestuje? Pa prvo bi trebalo postaviti pitanje, ima li on pravo uopšte nosi mantiju? Ima li uopšte pravo da se predstavlja kao monah? Zašto on ne protestuje protiv trojice vladika, od kojih su dvojica živi? Prvo je, ako se ja dobro sećam, saglasnost na potapanje crkve u Tumbraviću ili crkve u Gračanici, kasnije nazvane manastirom, dao blaženo počivši vladika Jovan, šabačko-valjevski Jovan Velimirović, slučajno i sinovac vladike Nikolaja. Posle je tu odluku ozvaničio živi vladika Lavrentije, tada šabačko-valjevski. Sadašnji vladika Valjevski Milutin, koliko ja znam, a obično znam šta se dešava u Valjevu, ni jednom jedinom rečju nije protestovao protiv te akumulacije. Umeđu vremenu je napravljena nova crkva, vidi se sa puta, koja će biti zamena za ovu koja se potapa. Gde su bili ti protestanti, kako se kod nas popularno kaže, oni koji učestvuju u protestima, gdje su bili kada je sve to planirano, kada su iseljavani stanovnici iz tog područja? Kaže jedan od učesnika u tom protestnom okupljanju da je akumulacija stuborovni promašena investicija. To je njegova stvar da to kaže. Ali iole obzirni ljudi, iole ozbiljni ljudi, ne guraju nos tamo gde im nije mesto. Da to nije promašena investicija svojim potpisima i pečatima svojih radnih organizacija, tvrde
sad bi trebalo nabrajati imena, zvanja, akademske stepene, titule, funkcije i tako dalje. Dok, mi to tako ladno poništimo, meni se čini da je to promašena investicija. I ne čini se samo meni, nego za Boga čini se i članovima moje partije. Pokojni Friedrich Engels, koji je sada crknuti pas u bivšim socijalističkim zemljama, napisao je pre, zna se koliko vremena, rečenicu: u stvarima koje se tiču nauke ili struke, odluke se neće donositi većinom glasova ni u komunizmu. Ne može se tako raditi. Ako može, onda ćemo na kraju dobiti sve ovo o čemu pričamo. Ko seje vetar, šanje buru. Da. Evo, uočljivo je, prelazimo malo i na ove političke vode, i da politika lokalne uprave ovde nije jasno definisana. Ima mnogo kontradiktornosti. Na konferencijama za novinare mogu se čuti različiti stavovi. Recimo, Srpska napredna stranka se zalaže sada, koja je po nalogu svog rukovodstva izašla ovde iz lokalne vlasti, sada se zalaže za uvođenje privremenih mera i protiv je vladajuće koalicije, tvrdeći da je ona nestručna i da nesavesno vodi grad, kritikuje se i rad gradonačelnika, ali se pritom predlaže za predsednika tog privremenog organa poslanik iz redova SPS-a, mladi Đorđe Milićević, koji bi kao čovek od integriteta, kako je rečeno i na današnjoj konferenciji za novinare Srpske napredne stranke, konačno pomirio neke interese u gradu i poveo grad u pravom smeru, a kažu da su oni za to da bi se jednostavno pomirili interesi stranaka u gradu koje su u Republici na praktično vladajuće. Očigledno da se ide ka tome, a to se vidi i u drugim opštinama i gradovima u Srbiji, da se ide ka tome da lokalna vlast bude u skladu sa onom koja je na nivou Republike. To je jedini zaključak iz toga se može. Ja se slatko smejem i već u vidu implikaciju upravo ovog poslednjeg njihovog zahteva ili ono što sledi iz tog zahteva. A šta ćemo u obrnutoj situaciji? Ukoliko negde na lokalnim izborima i možda na nekoliko lokalnih izbora pobedi opozicija, zar to ne bi odmah dovelo u pitanje legitimitet vlasti u Beogradu ili vlasti na vrhu? Zna se i po teoriji i tamo gde postoji vladavina prava i vladavina institucija, kad se raspisuju vanredni izbori, kad se uspostavlja privremena uprava, ti uslovi nisu prisutni. Šta misli jedna stranka o tome kako aktuelna vlast vrši svoj posao? To je njena stvar. Posao opozicije jeste da kritikuje, da laje, narodski rečeno. Kao što je posao sindikata da traži sve više, sve više, sve više i sve više. To je čuvena žvaka američkih sindikalnih lidera koji ne kriju uopšte o čemu se radi. Međutim, a zašto bi sad vlast demisionirala zato što jedna odbornička grupica nije zadovoljna njenim radom? A ovo sa Đorđem Milićevićem je vrlo simpatično i vrlo providno. Ovo je jedno uobičajeno, prilično nezgrapno i nevešto nastojanje da se ubaci klin u socijalističku partiju, da se izazove neka vrsta rascepa u njoj na one koji su za aktuelnog predsednika Stanka Terzića, koji ima pun legitimitet i pun legalitet. Šta ja inače mislim o njemu ili o aktuelnom vlasti, to je moja stvar, nije to predmet ovog razgovora i ne bih o tome ni govorio.
izvinjavam se, šta ja mislim u nekoj odluci Ustavnog suda ili Vrhovnog suda je također moja stvar. I ja bih mogao tu odluku da komentarišem na nekom stručnom sastanku. Ali nikako u javnosti. Te odluke se sprovode i tačka. Ako se ne sprovode, ima da odgovara onaj koji ih ne sprovodi. O tome se radi. Pocepati koalicijonog partnera u Beogradu, a koji nije koalicijoni partner u lokalu, i onda praviti koaliciju sa. Međutim, to nije ništa neobično. Ja se slučajno sećam one postizborne noći kad su saopštavani rezultati, možda je to bilo sutradan, na kraju krajeva to nije toliko važno da bi čovjek obraćao pažnju na te detalje, kada je istaknuti socijalista, naš lokalni, Mića Ilić, konkretno rečeno, moj dragi bivši đak, čestitao pobednicama itd. i smejući se rekao, a možda će doći do prekomponovanja vlasti, odnosno izigravanja izborne volje birača, koji su ipak prilično direktno, a ne samo indirektno, glasali za nekakvu buduću koaliciju, a ne samo za svoju stranku. Jer svi su u predizbornoj kampanji govorili s kime bi mogli, a s kime ne bi mogli. Apsolutno je to njihovo pričanje neozbiljno ili je ozbiljno u političkoj kampanji. Primera radi, poneki put čujem na jedno uvo šta se priča na konferencijama za štampu, nisam mazohista pa da kažnjavam sebe sedeći i slušajući šta sve oni pričaju. Ali poneki put nešto čujem. I kako sam već rekao na početku našeg razgovora, jedno pričaju, drugo rade. Portparol naprednjaka u Valjevu, moj dobar inače drugar, Milutinović, vrišti i njišti i traži i izvore i privremenu upravu i sve, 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 sve. Lepo, lepo. A šta on traži u filijali državne, Nacionalne službe za zapošljavanje? Otkud on tamo? Posle upravljanja ili drmanja finansijskom policijom. Kakve on veze ima sa politikom zapošljavanja? I znate li koliko ima bivših direktora te službe u službi? Stalno nam pričaju departizacija, zapošljavanje stručnjaka, napredovanje stručnjaka, a u našoj toplani slučajno čujem da imaju 4 direktora, jednog aktuelnog, 3 bivšeg. I na pitanje jednog od najranijih, pitanje upućeno jednom od najranijih od strane osobe koju on dobro poznaje, šta radi tu? Sledio je zabavan odgovor, nasmejan odgovor, čekam penziju, šta bi drugo radio? Jedan od razloga za ovakvo reagovanje naših građana na pitanje koje ste im postavili jeste upravo i upoznatost sa stravičnim raskorakom između onog što pričaju, traže, okrivljuju i onog što sami rade. Narodu se zgadilo, u priličnoj meri sve to. I dobro je da se narodu zgadi, ali nije dobro ukoliko svoje gađenje ne pokazuje javno. Kao što nije dobro ni kad ljudi svoje oduševljenje ne pokazuju javno. Jer oduševljenje ili ovako malo neutralnije rečeno, iskazivanje pozitivnih osjećanja prema nečem, ohrabruje to što je predmet pozitivnih osjećanja. A ogorčenost ili osuda opet obeshrabruje oni koji rade to što je za osudu, da to ponavljaju. Ali u svakom slučaju, bez javne reakcije, bilo pozitivne, bilo negativne, nema korekcije ponašanja o kome je reč. U ovom našem slučaju nema korekcije ponašanja političara. Nastavit će ovako kako su i do sad radili. Ružno je reći, ali šta možemo ako je stvarnost ružna? Lokalni političari ne osjećaju nikakvu odgovornost ili skoro nikakvu odgovornost prema svojim biračima
prema svojim sugrađanima, prema stanovnicima svojih opština. Jer nisu ljudi birali njih kao ljude, već su ih birali zato što su bili na listi. Videli ste verovatno posle skorašnjih, najskorašnjih lokalnih izbora u Majdanpeku, novinske naslove, razume se, kozarske, polukozarske, ali u suštini i vrlo ozbiljne. Vučić je još jedan put pobedio na lokalnim izborima. I majmuna da stavite u zadnje vreme, negde pri kraju, odgovarajuće liste. Birači će glasati za tu listu. A ako su u centrali te liste raspoloženi da upravo tog majmuna i stave za odbornika ili za poslanika, on će biti poslanik ili odbornik. Što uzgred rečeno nije nikakva novost. Pazite, ono što treba da naglasimo i ovom prilikom, to je da praksa, višedecenijska praksa, viševekovna praksa čak, i to kako deluje. Ne možemo mi izgubiti iz vida činjenicu da dugotrajna praksa polako stvara navike, a da navike polako ulaze u gene. Ovih dana je bio intervju sa sinom Marka Nikezića, nekadašnjeg ministra spoljnih poslova Jugoslavije, nekadašnjeg predsednika Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije, čelnog čoveka takozvanih srbijanskih liberala. I u jednom članku povodom intervjua sa njegovim sinom pomenuta je i anegdota. Kada je formirano prvo predsedništvo SFRJ, Marko Nikezić je bio energično protiv da republike i pokrajine u predsedništvo i uopšte u savezne državne organe delegiraju koga hoće, bez obzira na njihovu stručnost, bez obzira na njihovu biografiju itd. itd. I tada je jedan krupan funkcioner, republičko-savezni, teži, jači, od Marka Nikezića rekao, ukoliko mi pošaljimo majmuna, ima da ga prihvatite i da ga postavite na ono mesto na kome mi želimo da ga prihvatimo. Sve ovo i još mnogo što šta. Prelama se i prisustvuje u svesti naših građana uvek, pa eto i kad hodaju ulicom i nalete na vas ili na vaše kolege. A evo, bilo je čak komentara i građana okolo kada sam razgovarala sa ženom koja ima penziju 14.000 dinara i koja se požalila, naravno, da je to teško pada i rekla šta je sve mogla da kupi za to najmanje i šta jednostavno šta sve nedostaje da bi mogla da živi bar ono, za te neke osnovne potrebe. Kada smo završili razgovor sa njom, jedan sugrađanin koji je tu bio, a koji ima, verovatno, vidi se po tome kako je obučen, rekao nam je, pa vi treba da imate beneficiran radni staž kad razgovarate sa ovakvima. Dakle, tu ima, mislim, ima i među ljudima potpunog gubljenja osjećaja za one, da oni koji imaju, nemaju osjećaja za one koji nemaju. Jednostavno, znači, to nije samo stvar političara koji, kako ste rekli, nemaju više osjećaja za to šta narod misli i govori, nego je toga ima i među narodom. Jedan veliki francuski intelektualac ima i knjigu koja ima čudan naslov Doba praznine. A još ranije su neki na zapadu intelektualci konstatovali atrofiju čulnog i osjećajnog, totalno odumiranje. Nesposobnost za doživljavanje i ispoljavanje ogorčenosti, praćena nesposobnošću za doživljavanje i ispoljavanje oduševljenja, automatski znači nesposobnost za saosećanje, što je katastrofa. Mislim, bar direktnije, neposrednije je katastrofa. Taj gospodin koga ste pomenuli, to je verovatno relativno ugledan, cenjen, uspeo i primer za mlade iz njegovog okruženja. I taj gospodin nije isključeno, čak je veoma moguće. Savesno ide u crkvu, pali sveće, daje priloge i javno demonstrira da je hrišćanin,
što znači i da je ispunjen ljubavlju prema bližnjem svome. Na zdravlje. To je demonstracija. Ali, kad sam malo čas spomenuo krivicu elita za jačanje ovakvog nemilog stanja, za produžavanje nemilih situacija, obavezno treba spomenuti krivicu medija, ljudi iz medija. Ja se zavitlavam danas i kažem da sam pomalo srećan ili da sam poprilično srećan što naši košarkaši, svaka im čast, razume se, ozbiljno rečeno, nisu pobedili Amerikance. Jer da su ih pobedili, možda bi moja plata bila smanjena za više od 10%, a ovako će biti smanjena samo za 10%. Razume se, kad ovo već pominjem, i kao pokazivanje nekog malo odgovornijeg odnosa prema društvenim pitanjima, posmatranja društvenih prilika i neprilika, ne samo kroz svoju ličnu prizmu. Meni nikako, odnosno meni teško ide u glavu, ali nemam gdje to ni da kažem, pa sad koristim priliku, kažem kod vas. Kako se penzioneri ladno bune zbog toga što će i njihove penzije biti smanjene, jer oni su za Boga stekli pravo na penziju, to je atak na njihova stečena prava, na ono što su oni zaradili. Sve to tačno. Ali vi ste, gospođo Branka, zaposleni. Zar vi niste stekli platu? Zar vi nemate pravo na platu? Zar vi niste, zanemarujem činjenicu da niste u javnoj službi, ali nema veze. Ovo bi moglo da bude i državna televizija, te sreće možda bi bila, ajde. Ne radi se ni o kakvom napadu na nečija prava, radi se jednostavno o nužnoj solidarnosti, iznuđenoj solidarnosti. I ukoliko zaposleni, pazite, zaposleni koji su radno sposobni, koji su u odgovarajućim godinama, koji verovatno imaju malu decu, odraslu decu, decu na školovanju, koji imaju jednostavno izdržavana lica, koji imaju možda i izdržavane roditelje. Ako oni treba da se odreknu jednog dela svojih pošteno zarađenih plata, pa zašto se ne bismo i mi penzioneri odrekli jednog dela zarađenih penzija? Niko ne kaže da mi to nismo zaradili, nego jednostavno nužda zakon menja. I na kraju krajeva, zar treba uopšte pomenuti da najveći deo penzionera nikog ne izdržava. Roditelje koje su eventualno izdržavali su pomrli. Deca su im uglavnom završila škole i zaposlila se. A ako se nisu zaposlila, neka izađu na ulice pa neka se bune, zato što njihova deca nemaju posla. Nažalost, nama su se javljali ljudi, baš penzioneri, koji kažu, evo, ja primam penziju, izdržavam ženu koja nije radila, nije stekla penziju, sina, snahu i unuka. Dakle, od jedne penzije žive svi u kući i to nije jedan slučaj. Ima baš dosta takvih situacija. Izvinite, Branka, ali isti slučaj da. Sa zaposlenim koji isto da. Tako od svoje da, plate izdržava sve to. Je, pa to jeste, nego mislim, moram da kažem i da ima, da ima naravno, penzionera. Naravno. Ima dosta penzionera, nažalost, od čijih penzija žive oni koji ne rade, kojih je dosta. Ali vlast o kojoj možemo onako generalno imati loše mišljenje ili dobro mišljenje, to je savršeno svejedno, ne ocenjujemo ovog puta vlast, ipak nije toliko loša da neće voditi računa o različitim kategorijama i zaposlenih u javnom sektoru i penzionera. I bit će sasvim normalno. Ne, neće to biti nešto humano, nešto herojsko, nešto za udaranje na talambase i tako dalje. Ukoliko najveće penzije budu smanjene za veći procenat, itd., itd. Ja sam letovao mjesec dana u Hrvatskoj i znam šta se kod njih dešava, normalno sam pratio njihove medije i tako dalje. Oslobođene su plate nekih doprinosa i zahvaljujući tome plate će porasti. Jao, neke će porasti
prevedeno u dinare za nekoliko stotina dinara. Što rekli naši stari cinici, dovoljno da čovjek kupi štranjku da se obesi. A najveće plate će porasti za znatno veći iznos nego što je priličan broj plata. Dolazi do razmicanja raskoraka između najnižeg i najvišeg. O tome treba voditi računa kada se smanjuje. Da ipak ostanu takvi razmaci kakvi postoje, mada mnogo ljudi sa debelim razlozima smatra da bi ti razmaci mogli da budu i malo manji. Ja se inače uzabud rečeno s tim slažem. Realnost je surova. Ima li recepta sociologa za prilagođavanje toj realnosti? Pazite. Za sve. Neki veliki sociolozi koji su se bavili upravo to materijom kažu da je bunt oblik prilagođavanja. I jeste. I jeste. I ne mora čovjek biti baš previše ovakav i onakav. Ako malo razmisli, zaključit će da je bunt dobar način prilagođavanja. To je znao i čestiti knjaz Miloš. Amidža, šta radi narod u Srbiji? Psuje! Šta psuje? Sve! Što? Zbog poreza, zbog ovog onog. Ako, šta nismo oporezovali? Posle izvesnog vremena i primjene novih poreza. Amidža, šta radi narod? Psuje! Koga? I tebe, gospodare, i oca ti i mater. Odlično, odlično, odlično. Šta nismo oporezovali? Sve smo oporezovali. I kučiće i mačiće. Dajde, povećavamo neki porez. Posle nekog trećeg, četvrtog putovanja Amidžinog po zemlje Srbiji, narod ćuti, gospodare. Šta kažeš? Ćuti. Ne psuje, ne psuje. Ukidaj poreze neke, smanjuj poreze. Ne prazne se više verbalno psovanjem Miloša u potoku, odnosno Miloša van Kragujevca ili Beograda, nego smišljaju kako da se pobune. Onaj ko neće da se buni, ko ne sme da se buni, kome je njegova karakterna struktura za koju nije kriv, za koju je krivo vaspitanje, u izvesnoj meri svakako i geni, ne može da se buni. Njemu također ostaje mogućnost prilagođavanja. Strpljen, spašen. Na onom svetu karte će biti drugčije podeljene. Prastaro iz prvih vekova, iz prvog veka hrišćanstva. Pre će kamila proći kroz iglene uši nego gospodar danas gazda kroz rajska vrata. Treći način je bolji. To je neko srednje rešenje. To je bežanje u rad. Radoholizam je mnogo bolji od alkoholizma. Jedini smisao rada neki put je dragocen. Ne daje nikakav vidljiv efekat. Ali dok radi, čovjek nije više svestan sadašnjosti koja ga peče, koja ga ranjava. A ukoliko nešto još i izradi ili uradi, to je čist čar. Bežanje u društvo, druženje. Zli jezici među obaveštenima kažu da je mobilna telefonija bogom dana izmišljotina za loše vlasti i tiranske vlasti. Umjesto da naši mladi eventualno lupaju izloge, viču dole sve što je gore, nećemo da živimo kao naši roditelji i tako dalje, oni čukaju poruke, oni razgovaraju, za to vreme vozovi prolaze, ali i to je bolje od bežanja u drogu. Razume se da je i samoubistvo oblik prilagođavanja. Samo, daj da pomenemo i to. Jedan od najvećih problema u etici, filozofskoj nauci i moralu, jeste odgovor na pitanje koje uopšte nije teorijske prirode. Šta raditi u datoj situaciji? Šta da radim onda kada profesori koji su mnogo poznatiji od mene, sa mnogo većim primanjima nego ja, koji za razliku od mene rade, a ja sam penzioner, ili koji su radili na fakultetu, a ja sam radio na višljoj sa J školi, posprdan naziv
od strane priličnog broja meštana, rade to što rade. Da li da i ja trgujem ili da teram svoje? Odgovor je vrlo jednostavan. Zamisli šta bi se desilo kad bi svi koji bi se našli u toj situaciji uradili to što ti namjeravaš da uradiš. Šta bi bilo? Ovo je jako teško ispoštovati, ali makar čovjek možda ga ima u vidu. E pa, ukoliko izlaz iz loše društvene i lične i porodične situacije vidimo u samoubistvu, ovo ne valja. Jer ako svi to budu radili, otićemo Bogu na istinu. A ako se budemo drogirali, ista stvar. A ako se budemo bunili, ako se ja budem bunio, i svi se budu bunili, ha, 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 krenut će mara i svatovi. Ako budem protestovao protiv loše situacije, sekuće svoj prst, što nažalost rade kod nas ljudi. Ajde ovo da generalizujem ili da uopštimo. Nekoliko miliona ljudi bit će invalidi, poluinvalidi, sakati i tako dalje. Rešenje uvek postoji. Ajde se setimo i čestitog Svetog Nikole, jer sam ga indirektno pomenuo i sasvim drugog razloga. Vi, Branka, odlično znate za onu anegdotu, prastaru negde iz vremena valjda početka kanonizacije Svetog Nikole, dok je sećanje na njega kao odgovarajućeg biskupa ili vladike bilo još dosta sveže. On, zaštitnik monara, trgovaca na moru, pa kasnije valjda i kupača, mogli bi danas da kažemo i turista, biva moljen od strane nekog davljenika da mu pomogne. Čim tog davljenika voda izbaci na površinu, on izbaci malo vode iz grla, iz pluća, udahne malo vazduha i rekne pomozi Sveti Nikola. Sveti Nikola navodno vesla ka njemu u čamac, ali Sveti Nikola je star čovek, nije to veslač olimpijac i shvata da neće stići na vreme. I onda panično vikne, mahni i ti rukama, mahni! Ko sebi pomaže i Bogu pomaže, ali ko očekuje pomoć od onih koji su ga, koji su nas uvalili u odgovarajuću situaciju kojoj nam treba pomoć, je najblaže rečeno slep kod očiju. Ili čovjek koji je osuđen da se bori s tim što ga je snašlo, ali nikako na pravi način. Nikako. Tako da bi nekakav put ka rešenju bio i malo drugčije odgovaranje na vaše pitanje. Sa sve imenom i prezimenom, sa sve funkcijom i sa pominjanjem, ne majke, sestre i tako dalje, koje ništa nisu krive za to, nego sa pominjanjem pogrešno urađenog i odlično urađenog, ali što nije trebalo uraditi. I kad bi takvih slučajeva bilo mnogo, i kad bi to dolazilo do izražaja prilikom izbora, mnogo šta što bi se promenilo. Ja spadam u one koji nisu izašli na izbore zadnje. I imao sam potrebe da to objašnjam mnogo puta, razume se, u društvu prijatelja, kolega i tako dalje, koji su izašli na izbore. Pa čekajte, šta? Ako bi se moje neizlaženje na izbore generalizovalo, uopštilo, postalo opšti zakon za sve birače ili za većinu birača, šta bi bilo? Pa izbori bi propali. Da, i onda bi bili ponovljeni. Ajde, uradimo opet istu stvar. Šta sad? Pa propali bi sledeći izbori. Pa neka propadnu važna stvar. Jer ona tehnička vlada koja upravlja rukovodi, pošto joj istekne mandat. Ne odlučuje ni o čemu principilno, samo otaljava ono što je nužno. Ali ne može ni da donese neku veliku sreću, niti neku veliku nesreću. E, šta bi bilo posle par propalih izbora? A, varijanta. Postojeće političke opcije, političari i stranke, bi morali da se promene, jer bi videli
da neće biti izglasani. Varijanta B, zapravo druga strana, to bi ohrabrilo neke nove grupe građana i pojedince koje su s punim pravom misli da nemaju nikakve šanse. I nemaju nikakve šanse, uglavnom. U lokalu da, ali na republičkom nivou ne. To bi ih ohrabrilo da se i oni pojave. Pojavili bi se na stranci, na listi neki novi klinci. I što bi rekli naši stari, pa valjda ne bi bili gori od onih ranijih. I nije teško da ne budu gori od onih ranijih. Jer pazite to, to je jedna čuvena žvaka. Dopisivanje. Ranije. Imate spisak kandidata, niste zadovoljni ni jednim od njih. Mislim i u radnoj organizaciji, na izborima za radnički savjet ili nešto slično. Niste zadovoljni ni jednim. Dopišite. Vrlo lepo na izgled. Ali vi dopišete jednog. Ja dopišem drugog. Tako da oni koji su već na listi imaju neporedivo veće šanse da budu izglasani, jer će mnogi da ih okruže onako i da ispune građansku dužnost. Važna stvar. Meni ostaje samo na kraju da vam se zahvalim na ovom razgovoru. Evo, počeli smo od ankete, a došli smo do priče o politici, ali naravno sve je povezano u ovom životu, a i anketa je bila u vezi rada lokalnih političara, pa smo došli evo i do neizbežno naravno i do politike uopšte u državi, situaciju u kojoj živimo, a i moglo bi se reći možda i jedan filozofski razgovor o svemu što nam se dešava, i sociološki naravno vaša stručna ocena stanja nacije, ali i vlasti u ovom trenutku. Nadam se da je ovo građanima bilo zanimljivo i da će nešto od toga što ste vi večeras rekli imati u vidu. I da će bar nekog iznervirati. Ako nikog ne iznervira, onda smo džabe pričali. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve u emisiji Razgovor Plus, televizije Valjevo Plus. Prijatno veče i ostanite uz naš program.